Anđela Đuričić i Aleksandra Nikolić su provele vrijeme u rehabu, gdje su komentarisale mnoge aktuelne teme. Dotakli se Charmaine Soraye, jer nije dobila ni jednu čestitku od svojih najbližih, te su se stavile u njenu situaciju. Ja razmišljam u mojoj situaciji da ne dođe ništa. Ja ne znam kako bih reagovala iskreno, rekla je Anđela Đuričić. Ne znam, ne mogu da ti objasnim, rekla je Aleks Nikolić. Nešto mi tu, ali jeste loš tip, rekla je Anđela. Zamislim se pritom, znam šta mi se sve desilo ove godine. Ne znam, rekla je Anđela. Ja bi se sklonila negde sa strane, rekla je Aleks. Pa to svakako, meni je samo da mi dođe čestitka i eto. Sada su mi samo ta razmišljanja u glavi, samo to, rekla je Anđela. Zatim su Anđela i Aleks počele da razgovaraju šta bi bilo kada bi dobile poziv. Te su došle do zaključka da bi one najgore prošle. Mislim tu bi najgore prošle ti i ja, šta god meni rekli to bi bilo najkomentarisanije. Ali meni to nije bitno, samo daj čoveče poziv, rekla je Anđela. Došle su na ideju da predlože drvetu mudrosti da im da zadatak da sakriju za drugarima svu šminku, kako bi dobile poziv. Da li će uspjeti, ostaje nam da vidimo.